Radnike javno-komunalnog preduzeća Stan zatekli smo u dvorištu gimnazije Svetozar Marković, kako čiste oluke i spoljnji deo klima uređaja. Međutim, ovo je samo deo radova koji će biti izveden od strane ovog preduzeća. Već su u stvari počeli radovi u sanitarijama, učeničkim toaletima, uvodi se topla voda, takođe će biti zamenjeni podovi u pojedinim učionicama, krećit će se hodnici i bit će još nekih sitnih popravki. Naravno da se trudimo i da organizujemo nastavu tako da se ona odvija redovno, bez zastoja. Pravimo takav plan organizacije i premeštamo učenike u neke druge prostore. Javno-komunalno preduzeće Stan je ranije obavljalo poslove održavanja javnih ustanova, tako da će nastaviti tamo gde su stali, jer su u njihovoj nadležnosti pripremni zidarski, stolarski, bravarski i molerski radovi. Ono što je zanimljivo jeste da direktori škola i nadležni škola se dogovore sa gradskom upravom za obrazovanje, zatim se prosledi njihovi planovi i, da kažem tako, želje za adaptacije radove i sve ono što im je potrebno, sanitarnoj inspekciji koja zapravo nas poziva. Naši inženjeri izlaze na teren i zajedno sa njima procene sve što je potrebno da se sanira i koja vrsta radova u tim školama potrebno da se uradi. S tim u vezi, recimo, najviše je poslova oko limarsko-farberskih radova, zatim imamo dosta zamene stolarije. Zapravo je najviše poslova oko održavanja instalacija kad su u pitanju grejanje, kanalizacija i vodovod. Javno-komunalno preduzeće Stan je obavilo obnovu osvetljenja u amfiteatru ekonomskog fakulteta, a pregovaraju i sa drugim školama i javnim ustanovama oko toga da preuzmu tekuće održavanje.